prva srpska vinarija koja je probila led i koja je predstavila svoja vina na Provajnu u Dizeldorfu su Toplički vinogradi. Sa nama je Milan koji će upravo i da nam kaže njegove utiske. Ovo je već drugi dan na sajmu, pa kako ste zadovoljni sa posećenošću i sa eto, nekom zainteresovanošću za srpska vina? Pa pre svega hvala vam što ste došli da nas predstavite, da nas snimite. Toplički vinograd je jedna mlada nova vinarija koja se eto odvažila da se prva iz Srbije prikaže na ovom provejnju, na ovom sajmu vina. Generalno zadovoljni smo. Dosta ljudi je oduševljeno uopšte pričom da u Srbiji ima vina, da u Srbiji ima kvalitetnih i dobrih vina. Oduševljeni su Prokupcem kao srpskom autohtonom sortom. Eto, iskoristili smo priliku da ovde predstavimo neka naša nova bela i roze vina, naročito, koja izlazi u 2015. godini. To je ovaj roze koji sam ja upravo probala. Reci mi, od koje sorte se pravi? Roze je od Merloa. To je roze iz 2015. godine, mlado, lepo vino sa jednom karakterističnom bojom za koju je zaslužan naš novi winemaker Antonio koji je iz Španije, tako da eto, malo dug Španije ušao i u Srbiju. Da, nije ni to loša. Reci mi kako posetioci reaguju na naš Prokupac, kako im se to sviđa, jesu probali? Jesu, upravo je bila i gospođa iz dekantera koji su svi prijatno iznenađeni. Prvo što je to neki novi ukus, neki novi miris, nešto što oni do sada nisu probali i nešto što im je jako zanimljivo. Da, i evo možemo u ovoj hali da vidimo da su se uglavnom naše komšije Makedonci i Hrvati regionalno predstavili. Vi ste jedina vinarija koja je izašla na našu scenu samostalno. Da li eto ovim putem možeš da apeluješ eventualno da nam neko možda pomogne našim vinarima da se ujedine i zajedno se predstave na ovako velikim sajmovima? Ja bih voleo kad bi država našo interesa u tome i da nam pomogne ne samo nama nego svim srpskim vinarima da naredne godine imamo jedan lep veliki štand kao što imaju Makedonci, Bugari, Bosanci, čak i Kosovo izlaže. Da se i Srbija predstavi na pravom svetlu, jer Srbija ima svoje vine i treba da pokaže ovom svetu šta pravi. Srbiju u svetu vina polako prepoznaju kao malu vinsku zemlju sa izuzetno kvalitetnim vinima. Na međunarodnim takmičenjima za kvalitet vina uvek dobijamo medalje i nagrade, što znači da kvalitet naših vina iz godine u godinu raste. I to mora da se održi i nastavi, zbog toga je neophodno naše pojavljivanje i predstavljanje na velikim sajmovima ovakvog tipa.